Zdravo ljudi! Predstavljamo vam inicijativu u okviru projekta Na mladima klima ostaje. Naša inicijativa je zapravo vodič koji će vam pomoći da svakodnevno živite održivije. Mi smo deo zabrinute grupe mladih ljudi koji zbog ljubavi prema prirodi žele da ukažu na sve veće pritiske koje planeta trpi. Svesni smo da klimatske promene nije pokrenuo pojedinac. Zbog toga verujemo da ne može biti ni njihovo rešenje. Ipak udruženi imamo ogroman potencijal da preokrenemo sam tok klimatskih promena. Doprinos pojedinca vidimo u promeni navika, iako ove promene na prvi pogled deluju beznačajno. Njih svaki dan ponavlja skoro oko 8 milijardi ljudi. Primetili smo da u moru informacija nije lako doći do konkretnih koraka koje možemo da preduzmemo. Inspirisane ovakvom preprekom, odlučili smo da napišemo vodič sa savetima iz oblasti smanjenja otpada, reciklaže, kompostiranja, ishrane, energetske efikasnosti i mobilnosti. Praćenjem saveta iz vodiča uz minimalne promene navika bit ćemo korak bliži spašavanju planete. Od početne grupe koja broji 3 člana, prerasli smo u tim od 10 ljudi koji posvećeno radi na realizaciji vodiča. Ovo proširenje tima govori o tome da mladi vide koliko nam je promena neophodna. Ako klimatske promene posmatramo kao jedan dugačak lanac reakcija, primetit ćemo da je kraj sve izvesniji. Upravo u ovakvom mehanizmu i vidimo rešenje problema. Promenom svakodnevnih navika, svako od nas, svakoga dana, može biti jedna pozitivna karika. Naš cilj je da upravo imamo što više ovakvih karika. Samo zajedno možemo da promenimo tok klimatskih promena. Jer na mladima klima ostaje.